Ti kad pogledaš ovu Kamalu Harris, to hodajuće ništa, ovoga, kako trabunja. Kad, ja isto tako da ti kažem, i ovoga Trumpa, kako on priča, koja je njegova facijalna ekspresija, ti vidiš jednog matorog konja kome ego pršti, na nosu mu se čir rane stvaraju, koliko to izbija taj ego iz njega. Znači isto tako jedno biće koje jedva se kontroliše, jedva se suzdržava, slučajno je ostao živ. Pitanje koliko će još potrajati. Evo imamo u Nemačkoj isto jedan brodolom Šolca na ovim izborima, ovim dvema saveznim državama, gde je zapravo ova AfD postigla izvrsan rezultat. A opet imamo s druge strane neke, opet da kažemo, izjave možda i neinteligentne, da blago kažemo. Evo, tako da ovaj čovek koji je, jeli, takozvani predsednik Tajvana, Lai Ching-te, kaže da Kina treba da uzme Rusiji Sibir. I sad u skladu s tim, Zaharova mu rekla da može da laj, može da laje koliko hoće, to mu neće doneti ništa dobro. I to su verovatno naručene izjave, da mora to i to. Pa, izjavi i gotovo. Znači, i on je svestan da je izgovorio nebulozu, ali eto. Dakle, imamo tih izjava koliko hoćemo. I kako sad jedan čovek, evo, na primer sad na tom Tajvanu, koji razmišlja da li će sutra da mu uđe kineska armija i da jednostavno da okonča više tu agoniju tih njihovih odnosa, sad da taj njegov predsednik tako nešto priča o Rusiji, a ima mnogo značajnijih poslova, treba da uspostavi dobre odnose sa Kinom, treba da pokuša da prevaziđe taj problem koji ima sa njima, da oni mogu da žive u miru. Da li će živeti u jednoj državi ili ne, to nek se oni oko toga, jeli, dogovore ili ne dogovore, ali ti se baviš Kinom i Rusijom, a ne baviš se svojom tom zemljom. Znaš šta je, u vreme bezumlja, kada kreneš da analiziraš takve poteze, tu, ti bi sad morao da potrošiš silno intelektualno vreme uopšte, da to sve lepo demaskiraš. Ja znam da sam sad skoro imao neku emisiju na mom kanalu, uzeo jedan citat, jednu rečenicu koju ili dve rečenice, Ane Brnabić. Znači, o tom jednom kratkom pasusu bih ja bez problema mogao da odradim elaboraciju koja bi trajala 1 do 1,5 sata. Da li je to smislen posao? Znači, da do posljednjeg slova tamo sve to satrem. Da li je to smislen posao? Da li to treba raditi? Jer, pazi, postoje neke stvari koje su očigledne i kojima se u suštini ne treba baviti. Čime se treba baviti? Onim stvarima koje nisu očigledne. Naprimer, nije očigledno da ovaj sukob svetski ima svoju metafizičku dimenziju. To nije očigledno, to zaista treba ulagati trud i napor. Pa ljudi misle, to su dve vojske koje ratuju oko teritorije. Da, ratuju oko teritorije, nekakvih ekonomskih interesa, iza svega stoji lova i tako. To je toliko jedno površno gledanje. I ti zaista moraš da uložiš napor. Zašto? Zato što ta dimenzija priče je počela da se javlja tek u novije doba. Ranije su se ljudi zaista nisu time bavili.